Evo, sezona u Vojvodinskoj fudbalskoj ligi Sever je završena vašim mestom kao drugoplasirani tim. Kako ste vi zadovoljni presudom, da krenemo sa tom pričom? Pa evo da vam kažem, mi smo izuzetno zadovoljni svi ovde u našem klubu. Mi smo napravili glavno jedan istorijski uspeh, pošto je ovo jako mlad klub koji je nastao 2007. godine, tako da je jako dobar uspeh ove sezone. A vaš prvi rival u baražu je ekipa, kao što smo čuli, odnosno vi bili na licu mesta Rumenka. Koliko poznajete svog rivala? Pa da vam kažem, mi trenutno sad ovu ekipu toliko baš i ne poznajem. Inače smo mi ranije igrali u toj Novosadskoj ligi gde smo igrali između sebe. Tako, uglavnom, mislim da se poznajemo dosta dobro. Ne mogu da kažem sigurno sad u ovom momentu, jer ipak vidim da su da je ekipa dobra, da osvojila dosta bodova kao najbolja ekipa od sve ove tri grupe, da je skupila dosta bodova, tako da verovatno ima, postoji kvalitet. A vaš eventualni uspeh, povratak na trećeligašku scenu, bi bio u neku ruku i povratak Vrbasa na veliku scenu Vojvodine? Naravno, mi tome i težimo. Vrbas kao i grad i kao opština zaslužuje ovako da bude trećeligaš. No, lopta je okrugla, vidjet ćemo šta će biti.